Gospodine Aleksiću, mi smo sad tu komši. Ono što sam video i što mi se dopalo, to je da veliki broj ljudi dolazi kod vas. I uvek sam imao neku znatiželju zašto dolaze, šta je to važno što dolaze, da li je sad neko vreme za neke dozvole, neke papire, šta je to što je u ovom trenutku toliko aktuelno da vaše članstvo nema dana da nije po desetak, 15 ljudi ovde na terasi. Pre svega, dobar dan vama. Dobar dan. I vašim gledocima i već pratiocima, kako ih zovete. Naše lovačko udruženje, kao što ste videli ovde, je veoma aktivno tokom cele godine. Tokom cele godine dolaze lovci, pre svega, iz razloga plaćanja članarine, jer mi smo udruženje građana koje se finansira na bazi plaćanja članarine. I sada je početak jedne lovne sezone nove, koja kreće od normalno krenula od 1. aprila i u tom smislu lovci dolaze i informišu se i vrše uplate članarina, neki to rade na rate, neki rade odjednom i tako dalje. Takođe se interesuju oko svega ostalog vezano za lov, kada će krenuti sezona, kada ćemo imati otvaranje lova, na koju vrstu divljači, ono što je pre svega po kalendaru lova, ono što smo u obavezi da sprovodimo i mi kao korisnici lovišta to naravno radimo. Ono što je bitno, mogu da vam istaknem da je sada u subotu 8. bilo jedna edukacija u Domu kulture. Edukaciju vršio Lovački savez Jugoistočne Srbije. U toj edukaciji na skupu je bilo prisutno preko 200 lovaca. Inače, tiče se pre svega obuke i edukacije za pratioce u lovu i za vođe grupa. To su ona lica, lovci, koji su stekli uslove pre svega svojom dugogodišnjom aktivnošću i članstvom u lovačkom udruženju i sada ovom edukacijom da su oni ti koji će dobiti te sertifikate i neka uverenja da će moći da u lovu vode određene grupe ljudi i oni pre svega odgovaraju za način lova, ponašanje u lovištu i sve ono što je propisano zakonski za lovce. E, to sam upravo malo čas kad ste rekli dolaze članarina. Šta vi članstvu sve nudite? Ovi ste već rekli edukacija, pretpostavljam, konsultacije, dolaske, a i naravno kontrola u situacijama kada se lov, da tako kažem, otvori, onda morate da imate uvid i u njihovo ponašanje. Kakva je tu međusobna interakcija? Pa interakcija je onako kako je pre svega zakonski propisana, to je da lovci moraju, osim onoga što treba da posjeduju, to su oružni listovi, dozvole za oružje i tako dalje, da imaju položen lovački ispit, da imaju položeno za rukovanje oružjem i to je jedan preduslov kada sve to reše da dobiju lovnu kartu. Lovna karta je onaj sertifikat ili ono što se nosi u lovu uz dozvolu koju pišemo mi, to je naša ovde lica, stručna lica u lovačkom udruženju, ima ih znači 5 zaposlenih ljudi koji ovde to rade, pre svega upravnik lovišta i njegovi saradnici, lovočuvari koji se staraju o tome da se lov sprovodi na način onakav kakav je zakonski propisan. U tom smislu znači ljudi dolaze za dozvole, pišu se dozvole za one lovce koji mogu i koji su stekli uslove da idu u lov i za onu vrstu divljači koja se u tom momentu može loviti. Lovočuvari, njihov zadatak na terenu je veoma značajan. Da li se događa da ponekada se sretnu sa nekima koji nemaju uredne papire? Ima li toga, kako se to zove, krivolovstvo, ne znam kako? Da, što se tiče nedozvoljenog lova ili krivolova u lovu, naravno da postoji, postoji ne samo kod nas u Pirotu, postoji u celoj Srbiji pa i u svetu. Desi se, prođe neko vreme da neki u tom smislu, znači, budu zatečeni u lovu, pronađeni tako što se sankcioniše i tu imamo zaista jednu izvanrednu saradnju pre svega sa policijskom upravom Pirot i sa graničnom policijom koja je sada u par navrata unazad mogu reći nekoliko meseci imala nekoliko intervencija vezano za krivolov gde su ljude znači našli i procesuirali u tom smislu. Lovočuvari, sami se i krajnjoj liniji tako i zovu, njihovo je dužno da čuvaju lov, lovište i sve ono što zakonski nije dozvoljeno, a neko je u stanju da zloupotrebi i tako dalje. Krivolov je ono nešto što je najgore u lovu i ono što je
najviše sankcionisano. Međutim, ima tu i sitnih onih propusta koji se rade da neko izađe bez dozvole, da ne nosi, znate, mi imamo obeležavajuće prsluke, Lovačko udruženje isfinansiralo preko 1000 prsluka smo mi uradili, mislim na 1300, da svaki lovac dobije obeležavajući prsluk, fluorescentni, koji je obavezan da se nosi u lovu, i tom prilikom ako se lice lovac zatekne u lovu od strane lovočuvara ili lica koje su odgovorne za takvu kontrolu, naravno se sankcionišu, imamo disciplinsku komisiju koja se bavi time, i oni drugi koji su sitni, da kažem, prekrši, ono što sam rekao, da li je zaboravio od papira da ima lovnu kartu, dozvolu za oružje, oružne liste i tako dalje. To su neke situacije koje se mogu da dese, kao i kada ljudi voze auto pa zaborave. Ili lično kartu. To je sitno. A krivolov je... Kakve su sankcije? Pa sankcije su zavisno od disciplinske komisije, od nekih blaži što se tiče opomena do nekih finansijskih kažnjavanja i tako dalje, što se pre svega vezano našim pravilnikom i u smislu, znači, disciplinske komisije, kako će se odrediti prema određenoj kazni, gde imate propisane lakše kazne, one srednje, one teže, koje, znači, impliciraju isključenje iz lovačkog udruženja, finansijski. Sada ono što smo imali u Krivolovu, dva sandaća gde nam je zaista granična policija pomogla jer je uhvatila ove ljude koji su to meso poneli, i oni su kažnjeni odštetnim cenovnikom gde su dužni da odštete lovačko udruženje za onu vrstu divljači koja je streljena, a nije bila za odstrel, niti je u momentu dozvoljeno, i kažnjeni su plus, znači, sa 3 članarine, to je maksimalna kazna, to je 30.000. I ovaj oštetni cenovnik je, znači, vidjet ćemo kako će biti za ovo. Koji prostor pokrivate vi? Mi pokrivamo prostor nekadašnje opštine Pirot ili danas grada Pirota, katastarski, kako to znači. To je veliki prostor. To je preko 100.000 hektara. Tako je. I mi smo jedno, možda u 3 najveće udruženje u Srbiji po veličini lovišta. Pirotska opština uvek bila među... Tako je, znači, da. Baš zbog našeg ovog terena ovde sa puno planine i tako dalje. A po broju članstva koje se kreće između 700 i 800, isto smo negdje u vrhu u Srbiji po broju članstva. S obzirom da smo na međama, pretpostavljam da je uspostavljena dobra saradnja sa komšijama Dimitrovgrad, Bela Palanka, Babušnica. Tako je, mi na području lovnog okruga, koji se zove lovni okrug tako kako je formulisano u krajnjoj liniji i po okruzima u našem sistemu Srbije, naš lovni okrug Pirotski pokriva 5 udruženja, to je Dimitrovac, Zvonce, Babušnica, Bela Palanka i Pirot. Saradnja je izvanredna, mi imamo, znači, na nivou okruga, lovnog okruga, imamo pre svega tu sva 5 predsednika čine lovni okrug. Predsednik je trenutno sada Dragomir Mitić iz Babušnice, imamo sastanke, saradnja je odlična i tu zaista je jedna dobra pre svega saradnja. Pre nego pričamo o lovu, ono što znam onako iz privatnog života više, da vi vodite računa i o lovnom području, kad treba da se hrane životinje, da se prave one čeke, ne znam, putevi i tako dalje. Šta kad je u pitanju to? Pa nama prevashodno, to piše i u pravilnica, je zadatak uzgoj, zaštita, znači divljači. Tako je. Mi smo ti koji se staramo o tome da se divljač u lovištu pre svega razvija, da se ostavljaju, zato se i odstreljuju one koje su najslabije, koje nisu dobre za potomstvo i tako dalje. To se takođe zove jedan uzgojno-sanitarni odstrel i tako dalje. I tu se vrši prihrana i tokom cele godine, pogotovo u uslovima koji su zaista ekstremni, kada budu veliki snegovi ili suši i tako dalje, od toga da se iznosi hrana, kabasta hrana, kukuruz, pšenica i tako dalje. So, mnogo iznosimo, mi nekoliko tona soli samo postavljamo u lovištu našem u toku godine, i to svake godine radimo, obnavljaju se, stara, pune se, plus se, znači, prave nova i tako dalje. Čeke imamo, pravimo godišnje negde do 10 do 15 čeka, obično postavimo novih u lovištu, i u tom smislu pre svega se staramo o uzgoju i zaštiti divljači, i na taj način pospešujemo da ostaju najjače, najzdravije i jedinke koje daju najbolje potomstvo u smislu pre svega trofejno, a i onako što se tiče stanja uopšte. U ribolovu postoji onaj fair play, da se uhvati riba i da se pusti. Šta podrazumeva fair play kod vas u lovu? Kod nas fair play podrazumeva pre svega da se ne pucaju jedinke koje nisu za odstrel. Da se ne puca u vremenu, u stvari, odstrelju jedinke
koje pre svega su bremenite, zato imamo biološki lovostaj koji traje recimo ga od kraja januara, 31. januara, u februaru imamo samo lov na predatore, na one jedinke, vukove, šakave, lisice i tako dalje, a fair play podrazumeva da u vreme kada su sve bremenite, kada su u momentu reprodukcije i tako dalje, da se ne lovi i onda je kod nas lov zabranjen, a plus ono što se dešava, znači po kalendaru lova imamo jedinke koje se love u određenim periodima, a neke se ne love. Znači imate sandača koji ima određene periode kad se lovi i onda se ne lovi srna, a srna kada se lovi, ne lovi se srndač zbog rogova, trofeja i tako dalje i sve to tako regulisano. Svedoci smo da lovci veoma često u nekim situacijama se uključuju u zaštitu prirode, ljudi, tako da se na neki način, a s obzirom na uniformu, na neki način i vi tu negde s policijom, sa vojskom, činite jednu, da tako kažem, instituciju zaštitnu. Na koji način sve? Znamo kada su bile ova zaražene divlje svinje, da su lovci bili ti koji su štitili. Znamo za hajke koje činite kada se pojave vukovi. Taj deo vas čini još odgovornijim. Ne samo hobi, već i odgovornost u odnosu na ljude i prirodu. Naravno, vi ste apsolutno u pravu. Mi smo jedna od najbolje organizovanih i pre svega naoružanih, znači, ljudi u zemlji. Nas ima na nivou Srbije registrovanih lovaca preko 80.000. Mi smo zaista jedna ogromna, ogromna, što se kaže, snaga naoružena, koju stvarno država kroz neke svoje situacije naravno računa, a sve ostalo je u službi zaštite. Mi pre svega čistimo terene, trudimo se da naši lovci, a to oni primenjuju svuda, da se ne baca đubre. Imamo akcije čišćenja po Srbiji, imali smo ih više puta, pogotovo na nivou naše jugoistočne Srbije, našeg saveza ovde sa sjedištem u Nišu. Tako da smo pre svega i zaštitari, čuvaoci prirode i životinja i svega onoga što je sada u životu aktivno, to je zaštita životne sredine, bolji uslovi života i tako dalje. Hajke, potom kada su bili oni incidenti sa divljim svinjama, vi ste također tu u službi ljudi i prirode? Naravno, ono što se desilo posle ove same situacije sa COVID-om, mi smo imali afričku kugu divljih svinja, to se sada rešava, imamo hladnjaču, sve ono što se ostreli ide u hladnjaču, tamo se skladišti, ispitivanje se vrši u Veterinarskom institutu u Nišu, posle dobijanja od tuda pozitivnih ili negativnih rezultata, zna se kako se sve to sprovodi, ukoliko su jedinke pozitivne na afričku kugu, idu na uništavanje određeno mesto od strane grada Pirota, veterinarske inspekcije i veterinarske klinike i nas kao lovaca, gde dolaze iz Niša ljudi u specijalnim uniformama obučeni, zaštićeni i tako dalje, dezinfikuje se sve tako i to se u krajnjoj liniji bezbedno, znači, uklanja. To podrazumeva i saradnju sa stanovništvom, sa vlasnicima krupne i sitne stoke, sa klinikama? Naravno, veći deo lovaca živi na selu, čuvaju, kao što znate, domaće životinje, sve postoje načini, sredstva, kako se to dezinfikuje, kako se vrši da se preduzme. I mi smo dosta oko toga uradili da se afrička kuga sa naših područja nije proširila puno, ali to neminovnost, ona se širi u Srbiji, došla iz Bugarske, sada već je prešla i u Makedoniju, sada jug Srbije najviše strada. Mi jednu godinu dana nismo imali uopšte ni pronađenu, ni uginulu jedinku, ni prilikom odstrela zaraženi. Sticam okolnosti imali smo pred kraj, znači zatvaranje lova, možda dve ili tri jedinke, ali to je ono što je pre svega bezbedno utvrđeno i uklonjeno. Pre nego vas pitam ono poslednje što je trenutno aktuelno, pre toga ću vas pitati, evo, april mesec, kakav je kalendar kad je u pitanju lovstvo? Pa evo ovako. Šta, kada, kako? Evo kako to ide, znači, kalendarom lova koji se utvrđuje i koji se kod ministarstva naravno prijavljuje, određuje se u kom periodu, a to je opet u skladu sa kalendarom na nivou, znači, lovstva koje je propisano Srbije,
ići će pre svega uzgojno-sanitarni odstrel, krenut će odstrel srndaća, lovna srndaća, po naravno načinu kako to se ide uz pratioca, pojedinačni lov, tu će krenuti lov na vepra, na zime, onda negde na divlju svinju i grupni lov sa kerovima, ono što svi naši najviše vole da idu u grupama, sa kerovima da se lovi, to će krenuti vjerojatno polovinom i krajem avgusta. Onda će krenuti tamo početkom, znači pre svega septembra, lov na srnu i sav taj lov traje do 31. januara, najkasnije kada zatvaramo sve. Onda imamo u februaru imamo par nekoliko tih mini hajki, to se nekad zvao veliki sabor lovaca, sada zbog situacije i sa COVID-om nije dozvoljeno bilo. Imamo neke ovako manje hajke ili manje lovove na predatore u februaru mesecu, možda dva ili tri vikenda i do kraja februara zatvaramo lov i onda počinje taj biološki lovostaj kada se sve to u krajnjoj liniji reprodukuje i čekamo da ponovo dođe početak maja kada kreće sezona. Uvek mi je bilo čudno, recimo evo sad je lov na srndaću. Šta ako iskoči neke zec? Ne može, naravno, ne može se puca, nema se dozvola. Drugo, pri lovu na srndaća, vi im kao lovac imate pored sebe pratioca, stručno lice koje je odgovorno i koje vam to ne dozvoljava, niti smete, niti može se puca. Propustio sam da kažem, lov na zeca imamo, to nam bude 2, 3 ili 4 vikenda, to obično bude krajem oktobra, zadnja nedelja u oktobru i prve 2 ili 3 nedelje u novembru mesecu za vikend. Kada se skine letina, kada budu polja onako što se kaže čista, kada nema ljudi u polju da rade, onda mi dozvolimo lov na zeca i to samo traje, lov na zeca traje 3 do 4 vikenda samo. To su 3-4 izlaska i ne više. I ne lovi se uopšte cele godine zec, ne. Kažete mi, znači, koliko sam lovac i želio bi sad u vikendu da idem na srndać. Ja to moram da prijavim da bi neko krenuo sa mnom, odnosno sa grupom, kako to funkcioniš? Pa naravno. Prvo mora da ste lovac, dobro, da imate sva dokumenta koje su potrebna, onda dođete ovde, znači, zatražite dozvolu za lov. Aha. Ona se plaća, ili ona srndaća, da kažem, odstrel srndaća se plaća. On ima trofej, zavisno od toga koliko je trofej, kako se proceni i oceni, u kome znači ranguje. Postoje trofeji koji su u medalji, bronzo, zlato, srebro, to posebno košta. I onda će vam odobriti, zavisno od toga kakve su mogućnosti lovačkog udruženja, da vam da pratioca u lovu i sa pratiocem određenog dana u određenom znači, delu lovišta idete na srndaće. Može da se pojavi srndać koji izađe, nije za pucanje, vama pratioc u lovu neće dozvoliti i ne možete. A kamo li da pucate na zeca ili bilo šta drugo? Sad ovako, govorili smo o zaštiti. Veoma često smo svedoci vukuša u selo, ovce poklao, skoro je bila priča o ovom medvedu koji se pojavio u babušnici. To je takođe veoma značajan deo vašeg posla. Naravno. Prvo je to da kažem, dobro ste mi dali na šlagu, da u smislu tome kažem, medved koji se pojavio u babušnici, najvjerojatno je taj isti, on je sada kod nas u našem delu lovišta, pojavio se na relaciji tu Petrovac prema Belom polju i Sukovu. Snimljen je na lovačkoj kameri, nije do duše dosta jasno, ali tragovi postoje i sada je ovde tu negde na tom našem području. Što se tiče medveda. Inače, medved nije gajna vrsta, nije vrsta znači, koja se lovi kod nas i uopšte ga i nemamo, to je medved koji je verovatno došao iz Bugarske. On se periodično pojavljuje ovde i u babušnici. Dobro, ali može da ugrozi život? On ugrožava. Svaka divljač od čoveka beži. Ako nije ugrožen, ako nije na neki način on u smislu od strane čoveka, ne daj Bože da je pucano ranjen ili da ima mladunce pored sebe, on u tom smislu hoće da reaguje onako, on beži i ja sam to... A imeli pravo da ga ubiju u vašoj roci? Ne, mi uopšte, to se ne puca, kod nas je medved zaštićena životinja, ne puca se u Srbiji ovde uopšte nije. Pa kako, vi ćete nastaviti da ga oterate, šta? Pa mi pre svega vidjet ćemo da li će on praviti štetu, kako će se ponašati u lovištu i tako dalje. Jesi to već kontroliša taj deo? Pa da, mislim, mi već ga imamo snimljenog na kameri i tragove, vidjet ćemo kako se ponaša, da li će praviti štete. Sad je najopasnije, to su koštice i pčele. On traži hranu, on je sad izašao iz hibernacije, u tom smislu, znači on traži hranu, to je problematično, a što se tiče vukova,
Mi zbog toga organizujemo te hajke, trudimo se da populaciju vuka, šakala, lisice, svih tih predatora i štetočina i po divim životima i po domaćim svedemo na neka optimalnu u krajnjoj liniji vrednost, da u tom smislu ne ugrožavaju uopšte ni stada i divljač. Mi smo u Kotlini, ali nas okružuju planine. Ima li divlje životinja tih opasnih na Staroj planini, na Suvoj planini, u Vlaškim planinama? Osim vuka, koji je u krajnjoj liniji, ali neće ni on napasti čoveka ako nije ugrožen. Kao što sam rekao, sva divljač pre svega beži i kloni se pre svega čoveka. Ono što imamo na Staroj planini, to je ris. To je ono što imamo informacije da je tu i tamo ponegde i ponekada viđen vrlo teško. Drugi tih opasnih životinja, medveda, nemamo, je to tako kad se pojavi ponekada. Ostalo znači nemamo nikakvih opasnih životinja. Vaši ljudi obilaze planinu, pretpostavljam, u smislu neke kontrole. Je to negde u programu rada ili samo od slučaja do slučaja? Ne, naši lovočuvari, pre svega njihovo je aktivnost vezana za lovište, u lovištu, i u tom smislu su najčešće, najviše, tako reći, svakog dana u lovištu, a svaki vikend je pre svega za to predviđen, da su u subotom i nedeljom uvek u lovištu, što zbog lova koji se organizuje nedeljom, a u mesecima, recimo decembru, januaru, pojačamo lov da bude i subotom, onda su sigurno u lovištu zbog kontrole lovaca, ono što smo malo pre pričali, ponašanja, da se slučajno ne puca na nešto što ne bi trebalo i na način na koji ne, da se ne lovi municijom kojom ne treba i tako dalje, tako da je njihova aktivnost pre svega vezana za lovište i stalnost u lovištu. Nema pravila, idu noći u kontrolu, idu popodne, idu jutro, preko dana, provode najviše vremena tamo. Mi imamo dva vozila, znači takozvana dva džipa, imamo u tom smislu predviđeno da mogu njima da izađu u bilo kom delu našeg lovišta, da izvrše kontrolu i tako to. A šta znači ono kad se ulovi vuk, pa ga stave na džip i onda, u kojoj meri je to slavlje za lovce, kako to oni doživljavaju i to odjekne? To je neki njihov ponos da su uradili, ustrelili, zaštitili životinje i ljudstvo. Vidite, gde je to u nekakvom... Vi i ja smo već ljudi u nekim godinama koji dosta pamte, nekada je to tako rađeno. Tako je. Ja znam kad smo imali hajke i u selima, recimo ga, gde se odstreli vuk, onda je bilo slavlje i onda seljaci iznose, stavljaju vunu, stavljaju novac, tako to se vozilo na haubama i sve. Sada ta etika lovačka pre svega ne dozvoljava da se to tako radi, da se slikaju svinje kao oni što ih jaše i tako. Mi smo to već imali, neki smo ljude u tom smislu na sudu časti u Beogradu, Lovačkom savezu Srbije, kažnjavali i tako dalje za to nedolično ponašanje sa divljači. Sada divljač, kada se odstreli, ona znači se pre svega, to ima jedan pre svega, kako da kažem, ritual kako se to radi, i toga više nema i sve će ga manje biti, to će se iskoreniti, to nije ni etički, ni uopšte, znači u smislu da tako trebamo se ponašati sa odstreljenom divljači. Rekli ste etika. Vi, ja se znamo dugo. Kao novinar uvek sam bio znatiželjan da uđem, da proniknem u sve ovo što radite vi. Ovo mi je sad pala prilika i pretpostavljam da sam sve što je najvažnije pitao. Omogućili ste mi da pre neku godinu razgovaram i sa predsednikom Lovačkog saveza Srbije. Tako je. Gledam ove ljude koji dolaze. Radi se o lepo vaspitanim, finim ljudima, disciplinovanim. Ta etika, pretpostavljam, taj odnos, poštovanje lovstva i vaše organizacije, moram da istaknem kao nešto što je pozitivan primer kome svedočim skoro svaki dan. Pa ovako, mi pre svega se trudimo, imamo problema da sada sve manje ima ljudi koji završe i završavaju ovu školu koja je potrebna za lovočuvara. Nama ono što je bitno ovde je da su to pre svega stručni, osposobljeni ljudi koji znaju da rade taj posao, da se ponašaju tako. Lovci, što se tiče lovačke etike, pre svega i tog kodeksa ponašanja i oblačenja, to je nekada bila izvanredna tradicija.
Imam utisak da možda u zadnje vreme to na neki način splašnije kako dolaze možda neki mladi ljudi i tako dalje, ali taj dres kod oblačenja, mi imamo pre svega ono što je vezano za rad u lovištu, one radne uniforme i tako. Ma što je neophodno, vojniku na terenu je neophodno da ima to i to. Tako je, ali isto tako, znači imamo i ono što se tiče nekih manifestacija pre svega vezanih za naše dugogodišnje pre svega bitisanje na ovim prostorima i tako dalje. Naše lovačko udruženje je formirano 1897. godine, mi smo prošle godine slavili 125 godina. Ja ne znam da li u našem gradu postoji neka starija institucija. Bravo. I to proslavljamo zaista onako kako treba, dostojanstveno, u krajnjoj liniji. Vi pamtite, bili ste i vodili ste tu svečanu akademiju za 120 godina. Izdali smo onda jednu knjigu, prvi put u istoriji našeg lovstva ovde, koja se tiče od samog osnivanja postojanja do te 120 godišnjice koje smo proslavili, gde, znate, bio i predsednik Lovačkog saveza Srbije, bili su svi predsednici lovačkih ovih regionalni savez, bio gradonačelnik Vlada Vasić, to su ljudi bili svi koji su zaista došli na tu svečanu akademiju i to je bilo jedan izvanredan događaj i zaista mislim da kao jedna institucija, jedno udruženje zaista postojimo veoma dugo i trudit ćemo se i dalje da to nastavimo onako i u duhu kako to lovačka etika nalaže. Da, zahvaljujući vama, vašem radu, dobroj organizaciji, vi imate i dobru poziciju u Beogradu u rukovodstvu. Vi ste, recite mi, u kojim ste forovima gore i koliko je kompletna politika rukovodstva gore veoma značajna za razvoj lovstva? Pa ne znam, malo je nezahvalno reći, ja imam dosta tih funkcija. Od predsednika ovde lovačkog udruženja, ja sam sada u drugom mandatu predsednik Lovačkog saveza Jugoistočne Srbije. Lovački savez Jugoistočne Srbije zahvata područje od Bugarske do Kosova i od Makedonije gore do centralne Srbije, negde do Ražnja. Tu imamo 38 članica, 38 udruženja gradova koji su članovi sa preko 14.000 lovaca. A u Beogradu sam upravo odbor, ja mislim sada četvrti mandat, i u tom smislu mogu vam reći da smo zaista na nivou Srbije dosta toga pokušali da uradimo vezano za lovstvo, za zakone, zakon pre svega o divljači, lovstvo, oružje, municiju i svemu ostalom što se tiče lova, tako da smo zaista jedna respektabilna organizacija. Rekao sam, preko 85.000 lovaca. Pre neki dan smo tu nešto razgovarali i vi ste mi rekli da ste organizacija koja samo sebe finansira. Da li imate određene neke dotacije ili da država nešto daje, da vas grad vidi kao udruženje da pomogne? Da li je sve što ostvarite i što trošite samo isključivo vaše? Pa mi preko 90%, možda 95% i možda i više posto sredstava, pre svega se finansiramo našim aktivnostima, pre svega znači članarina lovaca, ono što ste vi onda rekli, to je komercijalni turistički lov, ono što sad možemo, imamo sad Italijane koji ne odstreljuju jarebicu, koja još uvek na jugu Srbije postoji, drugde je nema. Mi sada vršimo neko obučavanje pasa koje oni dolaze i to nismo imali sada u COVID-u neke mogućnosti da to ostvarimo. Sada su se ponovo ti ljudi vratili, zadovoljni su ovde našim terenima. To je moje pitanje, ja sam ga čuo za kraj, turistički lov i saradnja sa Parkom prirode. Tako je, oko toga je vezano, tu ostvarujemo jednoznačno, znači sada neko sredstva. Što se tiče grada Pirota i pre svega našeg resornog ministarstva, tu se samo preko projekata koje radimo i koje na ime lovstva, prihrane divljači, to smo radili sa gradom Pirotom, imali smo do sada, znači, tu saradnju i u tom smislu smo neke sredstva dodatno ostvarivali, ali je gro sve, pre svega, znači, finansiranje od strane samih lovaca, članova i članarine. Ja se nadam, na početku razgovora sam vam rekao da malo znam, ali sam pokušao da vas pitam sve ono što onako u prolazu saznajem. Koliko smatrate da još nešto treba reći, a da sam izostavio, izvolite, u protivnom
Mi smo dosta, šta više, ja mislim, i veoma opštino, ne znam koliko će to biti zaista... Biće za lovci interesantno. Interesantno, hoću da kažem, dosta smo pokrili, mislim, skoro sve segmente, verovatno nešto si propustio. Ja hoću da kažem ono što je sada važno. Kreće sezona lova. Dobro. Hoću lovcima da poručim lovne karte, ono što je pre svega potrebno za lov, ono što je potrebno to je članarina da se radi, markice, pošto divljač svaka se znači obeležava markicom, svaka divljač je u tom smislu obeležena, evidentirana, sve to tako ide, da smo mi sada već te pripreme uradili i imat ćemo upravni odbor, ja mislim da ću zakazati posle Uskrsa do kraja ovog meseca, a pre 1. maja donećemo određene odluke oko otvaranja lova i uskoro ćemo početi te lovne aktivnosti. Sada smo imali samo prihranu, imali smo znači iznošenje soli, svega onog što su zimske aktivnosti i priprema za lovnu sezonu i nije lov samo izlovljavanje i onaj zadnji taj moment odstrela, nego sve ono drugo, a onda ovo na kraju je jedan veoma i najmanji segment u lovu. U koje područja će se sad u prvom lovu ići najviše? Koji su vaši hitovi, da tako kažem? Gde idu lovci? Pa sada to zavisi od toga, pre svega, lov srndaće u pitanju, gde će lovočuvari sa upravnikom na čelu. Pa najviše bi trebalo da ima, ali to su neka, recimo, to su tereni tamo koje čuvamo za pre svega komercijalni lov koji je skuplji, turistički na koji računamo, to je deo, znači Šugrin, Mirkovci, taj tu deo, to je područje koje je kod nas komercijalno lovište. I takođe mogu naši lovci da idu tu da odstrelju, ali to je po posebnim uslovima i to je malo skuplje. A ovde na bilo kom drugom delu terena gde izraze želju, gde ima srneće divljači, dao Bog sada ima zaista ekspanzije, malo manje imamo divlje svinje zato što je Afrička kuga, ne malo manje, daleko manje, koja je znači desetkovala taj fond divljači, ali počinje, imamo utisak, to su informacije sa terena da se obnavlja, da svinje sve više počinju da se pojavljuju i tako da je sve atraktivno, naše lovište je zaista ogromno i svuda je lepo, interesantno ići, pre svega je prelepa priroda i lov je. Znači, čist vazduh, šetanje, uživanje u prirodi, lov, sve ono, hodanje, šetnja, zdravlje. Tako da. Je, to je sve lov. Koji je vaš pozdrav, poklič? Naš pozdrav je čuveni, znači dobar pogled. Dobar pogled. Tak. Želim vam dobar pogled još mnogo godina. I vama da ste živi zdravi. Hvala, dobar pogled. Srećno. Hvala.